I ove godine, odnosno sedmi put po redu, Kinološko društvo Pirot organizovali CAC manifestaciju. Ove godine imali smo oko 170 pasa prijavljenih, znači u 60 rasa. Izuzetno smo zadovoljni brojem posetilaca, ima tu izuzetno kvalitetnih pasa iz Bugarske, Makedonije, znači i Srbije, znači ima dosta šampiona. Jako poznate odgivačnice su došle da prezentuju ovde svoje kućne ljubimce, s obzirom da imamo kvalitetne kinološke sudije. Nadamo se da će sve proći u najboljem redu i da će ova manifestacija da zaživi poslednje tradicionalne kao što i do sada što smo radili. Znači imamo pet ringova, znači svi psi znači podeljeni su u grupama, po FC grupama, obezbeđeni su, je bogan fond nagrada, imamo negde oko stotinak pekara za sve najlepše, za najuspešnije mlade vodiče imamo medalje, tako da će verovatno svi biti zadovoljni.